Na prošloj sednici smo imali akt o osnivanju javnog preduzeća za urbanizam, prostorno planiranje i projektovanje Zavod za urbanizam Vojvodine. Mislim da sam rekla puno naziv, jeste malo dugačak. Sada imamo osnivački akt javnog preduzeća Vode Vojvodine i javnog preduzeća Vojvodina šume. Da ne ponavljam sve kompletno dugačke nazive, u pitanju jeste usklađivanje sa Zakonom o javnim preduzećima i s obzirom, baš zato što je to tako, poslanici Srpske radikalne stranke neće glasati za ove dve tačke zato što su u suprotnosti sa Zakonom o javnim preduzećima. Ja sam o tome nešto pričala i prošli put na sednici vezano za ovo prethodno pominjano javno preduzeće, ali hajde ovako da idemo redom. Što se tiče javnog preduzeća Vode Vojvodine i Vojvodina šume, njihova delatnost jeste definitivno delatnost od opšteg interesa, što sam ja osporavala prošli put kod Zavoda za urbanizam Vojvodine, zato što je delatnost koja je navedena u osnivačkom aktu ovih preduzeća jeste decidno navedena u Zakonu o javnim preduzećima, odnosno delatnost kojom mogu da se bave javno preduzeća. Ja sam spominjala prošli put i da je zakonodavac očigledno imao nameru da novim Zakonom o javnim preduzećima i izmenom Zakona o budžetskom sistemu eliminiše neka javna preduzeća koja ne mogu ili se ne bave delatnošću od opšteg interesa ili ne mogu samostalno ekonomski da postoje bez subvencije države, pokrajine ili lokalne samouprave. Znači, to jeste očigledno bila neka namera. Kod ovih preduzeća znači imamo da se bave delatnošću od opšteg interesa koje su precizno tako navedena u Zakonu o javnim preduzećima. Da li se mogu ekonomski finansirati? Pa verovatno mogu, iako je, evo vidimo i ovim budžetom predviđeno prilično, da kažemo da je to subvencija od neke čak 3 milijarde za javno preduzeće Vode Vojvodine, ali da ne ulazimo sad u izvore tih subvencija, to su verovatno dobar deo naknada za vode, za vodotokove i ostalo što praktično ide i treba da se usmeri u to javno preduzeće. Druga sporna stvar, u vezi sa kojom smo imali i imamo na ovoj sednici i amandmane. Ja sam pogledala i pročitala sam i obrazloženje Vlade. Pa ću sad ovako nešto da se skoncentrišemo na to šta smo dobili kao odgovor. Čuli smo, da ne ponavljamo od prethodnog govornika, da u Zakonu o javnim preduzećima piše da pravo osnivača, znači kada je autonomna pokrajina osnivač javnog preduzeća, pravo osnivača preuzima Skupština. I to je tako. To stoji i za javno preduzeće koje osnivaju jedinice lokalnih samouprava. I ne znam da li možda oni koji su imali prilike da, pošto recimo Stalna konferencija gradova i opština, ta nevladina organizacija koja ima podršku države i pruža pomoć lokalnim samoupravama i čak u pripremanju raznih akata, predloga i druge pomoći, oni čak rade predloge osnivačkih akata kojima treba da se javno preduzeće lokalnih samouprava usklade sa Zakonom o javnim preduzećima i kad biste pogledali te primere i predloge usklađivanja tih akata, videli biste da je svuda SKGO, da skratimo, stavio da prava, osnivačka prava kod javnih preduzeća koje osniva lokalna samouprava preuzima Skupština lokalne samouprave onako kako piše u zakonu i dalje u tekstovima svuda stoji znači da je Skupština ta koja imenuje, razrešava direktora, imenuje, razrešava nadzorni odbor, usvaja programe, usvaja izveštaje i tako dalje. Ne vidim zašto bi sad pokrajina bila ta koja bi odstupila znači od onoga ako su pravnici koji se bave tim poslom dali takav predlog za lokalne samouprave, onda eto da se neko setio mogo je da konsultuje njih da vidite šta bi vam oni predložili. Ali kao odgovor smo dobili pozivanje na član 2 statuta autonomne pokrajine. Član 2 statuta je u odeljku pravni status AP Vojvodine.
Jeste tu uopšteno rečeno da Skupština AP Vojvodine pokrajine Skupštinom odlukom određuje organ AP Vojvodine koji zastupa AP Vojvodinu kao pravno lice i pri tome vrši prava i obaveze koje AP Vojvodine ima kao osnivač javnih preduzeća i ustanova i ja ću kao moj predsjednik reći, ali u skladu sa zakonom. Znači, samo kad je to zakon predvideo. Ali naš statut ima i sledeće članove koje se bave nadležnošću Skupštine, ove Skupštine, to je član 31 i nadležnošću pokrajinske vlade i onda bismo videli da praktično dalje se razrađuju te odredbe na koje smo mi mogli da se pozovemo da smo hteli. Član 31 statuta kaže, to odnosi se na nadležnost Skupštine. Skupština bira i razrešava predsjednika Skupštine, potpredsjednike Skupštine, ostale organe, da se ne citiram, i funkcionere organa koje ona osniva. Znači, to je nadležnost Skupštine. Ništa tu nije sporno, znači statut ima podršku da on bira i izrešava funkcionera organa koje ona osniva, a kod pokrajinske vlade u nadležnosti imamo da stoji u član 45 statuta postavlja i razrešava pokrajinske funkcionere koje ne bira i razrešava Skupština. Znači, ništa nije sporno kad pročitamo i taj statut. Tako da, inače, Zakon o javnim preduzećima spominje u 3 različita oblika osnivača, da to tako kažemo. Nekad spominje osnivača, nekad kaže da je to nadležni organ pokrajine, a nekad kaže da je to organ koji je određen statutom. Tako da bi moglo toga, ako se tako gleda, da se određeni članovi različito tumače, pa da se kaže da je Skupština osnivač javnih preduzeća i da preuzima pravo osnivača, pa ako se ide dalje da kažu, na primjer, ali pokrajinska vlada da može da imenuje i razrešava direktor nadzorni odbor. Ali opet smo, zato što je kod tog člana, to je član 17 i 24 Zakona o javnim preduzećima, gde stvarno kaže u zakonu da nadzorni odbor i direktor imenuje organ određen statutom. Ali evo, ja sam vam pročitala šta kaže statut. I statut naš autonomne pokrajine kaže da kada imenuje Skupština, a koga imenuje pokrajinska vlada, znači imenovanje i razrešenje mora biti usaglašeno sa zakonima. Zavisnosti koji je zakon u pitanju i kojim je zakonskim rešenjem predviđeno, tako i u statutom predviđeno da se tako ponašaju i Skupština i pokrajinska vlada. Imamo još jedno obrazloženje koje smo dobili i koje smo malo prečuli. Kaže ovako, rešenje koje je dato u predlogu odluke je celishodno iz razloga što rad javnih preduzeća zahteva brzo reagovanje, te je pokrajinska vlada kao operativni organ mogućnosti da ovakvim zahtevima odgovori. Zakonom o javnim preduzećima eliminisano je to brzo reagovanje. Javno preduzeća po zakonu su dužna da rade, znači da donose godišnje planove, pa i trogodišnje, srednjoročne, dugoročne, kako god, da podnose trogodišnje, odnosno tromesečne izveštaje, godišnje izveštaje i ostalo. Znači, nema tu nikakve potrebe za brzim reagovanjem. Osim toga, osnivač imenuje nadzorni odbor koji je zakonom predviđen da prima određenu naknadu, koji je, znači, taj koji je dužan da kontroliše i da na vreme upozorava osnivača ako dolazi do nekih nepredviđenih dešavanja u poslovanju tog preduzeća ili nešto, znači, što može dovesti do problema na koje mora Skupština da reaguje. U ostalom i Skupština može da se vanredno zakazuje, je li tako? Prema tome, nema nikakvog razloga da pokrajinska vlada nešto može brzo da odradi i odreaguje, nego što je to ova Skupština. Po potrebi možemo se vanredno, znači, sastati i zakazati neku sednicu i u hitnom roku i to je predviđeno i ovim poslovnikom i statutom. Inače, moram da uporedim da lokalne samouprave ovaj odgovor, obrazloženje, često koriste, isto tako u svoje odluke predviđaju da nadležnosti preuzima opštinsko veće umesto Skupštine i to svaki put kada nešto žele da ne ide na javnu raspravu i da se ne raspravlja na Skupštini, nego se to završi na nivou opštinskog veća, pa onda to najčešće po malim opštinama niko ne prati, medijski nije propraćeno i ono se ne zna ni kako je, koja je odluka doneta i na koji način je izglasana. A da ne spominjem i te telefonske sednice koje su malo prespomenute i to je vrlo učestalo kod lokalnih samouprava, tako da to rešenje uopšte ne bi bilo dobro za neka pitanja koja treba da se rešavaju u javnim preduzećima. Sve u svemu,
Evo sad, imali smo skoro podnošenje izveštaja javnih preduzeća. Ako ovim osnivačkim aktima predvidimo da se izveštaji podnose pokrajinskoj vladi, znači Skupština će biti samo ta koja će osnovati te javno preduzeće i više se uopšte neće baviti njime. Znači, to postaje onda potpuno besmisleno. Onda ne moramo ni da ih osnivamo. Onda hajde da promenimo ovom aktu o osnivanju, pa ćemo staviti da osniva pokrajinska vlada, pa neka se kompletno bavi javnim preduzećima, a mi ne treba da budemo ni nemi posmatrači, jer u tom slučaju će Skupština stvarno biti nemi posmatrač svega onog što se dešava s javnim preduzećima, ako ne budemo razmatrali ni izveštaje i ako ne budemo imenovali i razrešavali direktor i nadzorni odbor. Uostalom, ne vidim zašto je problem da Skupština imenuje. Pa evo, i danas na sednici imamo jedno razrešenje i jedno imenovanje direktora. Zašto je problem da Skupština imenuje i razreši direktora javnih preduzeća, kao i ostale organe? Hvala vam lepo. Koliko da ne dužem. Hvala lepo. Pošto su u prethodnoj ovoj diskusiji učestvovali samo kolega Borović i ja, nisam sigurna ko je to koga pogrešno protumačio i kome je sve replicirao gospodin Jovanov, ali sigurna sam, iz ove rasprave se vidi da su grešili i oni prethodni i ovi sada. A koliko ja shvatam, jedino su srpski radikali u pravu, jer mi od početka govorimo istino i ono što jeste u skladu sa zakonom.